Marko, strašno čudna utakmica. Mnogo koševa, skoro nije bilo ovako u Pirotu. Ovim momcima da čovjek veze oči, oni bi pogađali trojke. Malo pre si mi pokazao i koliko su oni, koliko mi postigli. Da li su to bile slabe odbrane ili išla trojka, ali utakmica čudna. Na kraju smo uspeli da se odlepimo, da tako kažem, i dobijemo meč konačno mirno i prekinemo seriju. Tako, znači najbitnije, mi smo bili pre ovu utakmicu u nekom pritisku, da kažem, da trebamo da pobedimo, da moramo da pobedimo. Dobro smo se spremili za ekipu, nismo se mi daleko toga, smo se mi loše spremili, nego oni su pogodili neku šutarsku seriju, su krenuli i krenuli na, kod nas, u naš, na našem terenu da igraju za koš više, za trojku više. Što smo i pokazali, smo u tom elementu bolje. Ja skoro nisam vodio utakmicu i verujem, pirotska publika skoro nije vodila utakmicu gde smo mi dali 19 trojke, oni 12 trojke, znači 31 trojke. Ne obrnuće. 19 mi, oni 21. Znači, čak imamo mi više postignutih šuteva za 3 poena. Znači, fenomenalno procenat i zato je ovako veliki broj poena. Znači, evo, trebali smo da budemo bolji u odbrani i hteo bi još jedno da čestitam ekipi Jagodina na feri korektnoj igri i da im poželim puno sreće u nastavku prvenstva. Prekinuli smo crnu seriju. Tako, to je najbitnije.